Ljudi moji, dobrodošli svi tako u novi brutalan video. Šta je bolan tako, majmune jedan? Sam ti priča, jedgo. Ljudi, ajde. Slušajte me ovako, pošto im padnu danas rođendan, čestitajte mu dole u komentarima. Hvala. Lajkujte ovaj video. Koliko ćemo lajkova na ovom videu? A za rođendan 50.000, nema manje. Dobro, i da ti kažem nešto, dužan si 3 milijuna eura ljudima. E, aj ne jedi mi govna to, kad mi ti daš pare, ja ću njima dati. Čekaj, što si ti ja dat pare, ti jesi ti rekao sam da ćeš dat pare. Uglavnom, ljudi moji, lajkujte video, lupte subscribe, palite zvonce. A danas šta radimo, Impe, brate moj? Pa danas mi ne radimo ništa, nego buraz, moramo da preživimo. Aj reći, šta? Šta? Pa, prirodne katastrofe. Faktički, ovaj svijet u kojem se mi trenutno nalazimo nije normalan. Međutim, ove prirodne katastrofe neke ste vidjeli, a neke i niste. Nisu to prirodne katastrofe, to nego... su neprirodne katastrofe. E, pa dobro, to sam ja mislio, majmune jedan, aj nemoj me sprdat, međe da jedan. Uglavnom, ljudi moji, ukoliko vam se dopadne ovaj video, dole u komentarima mi napišite da li želite da nas nastavimo dalje. I još nešto, danas u 3 sata ide live na Trovo, link je dole prvi u deskripciji, tako da obavezno dođite. A sad, Impe, možemo da počnemo. Kao što vidite, ljudi moji, znači, haos se dešava za 53 sekunde. Impadine, šta ćemo da uradimo? Što ne, nemam pojma, nemam, vidi, hajde, ja uđem unutra i da ostanem živa, čao. Halo, bolim, dolazi ovamo, dolazi, imam šta tu. Vidi, to je vam, uzeo sam sebi, uzeo sam pitu sebi. Šone! Jao, Impe, šta sam nabavio, šta je međete? Kad sam tužan, nisam svoj. Šta ti je bilo, jesi normalno? Nestalo mi suza. Šta ti je nestalo? Suza. Ljudi, molim vas, izvinite, ovaj danas prebacio. Znači, puni 30. godinu pa ga prebacilo, uglavnom, sve u svemu, znači, ti tek 18, pa to možeš lagat ljude, volim koji te ne znaju šta ti je tek 18. I evo, šta je ovo, Impe? Šta je? Šta je ovo? Ne, pojmaš. Što ne mogu bro? Aha, tu. Možeš, budalo, što ne? Dobro. Ovdje, i jao, evo hrani, i jao, uzet ću i ovu sebi. Oj, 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 oj. Impe, slušaj, i jao, nešto se desilo, Impe, šta je se desilo? Impe. Lava, lava neka, neka lava nešto. I jao, Impe, pogledaj kroz prozor. Oj, vidi ovo, što ne stvara se lava, neprirodna lava, ovo nije normalno. Impe, pazi, i jao. Gdje se ljaka jednog, spasne ljaka, što ne? Ba kako ću ga spasne, mogu sebe spasiti, jebo teo. Čekaj, Impe, pen se na drvo, to ti je taktika. Znači, taktika, kengur. Ne, nemoj da smo udaru majmune jedan, nemoj zajebavati, Impe. Znači, slušaj me ovako, ukoliko, sam da ti kažem nešto, majmune. Ukoliko pogineš, znači gubiš 1000 eura, jel pošteno? Pa nije pošteno, ti gubiš 1000 eura. Ne, ne, pa kako, ne, ko pogine gubi 1000 eura. E, to može, slušaj me, stani ovdje. Gdje? E, tu. Dobro, i? Po ništa, sam me uspori. Šta te ne ubija, joj sad da te... Pa šta ja znam, što me ne ubija, joj Impe. Impe, halo. Nova katastrofa ide za 2 sekunde. Šta je sad, Impe? Au, nestaju blokovi. Au, au, ljudi moji. I jao, Impe, men počelo malo ko bagovat ovdje. Impe nisto, pa kako neće kad blokovi nestaju? Nemoj, sam da poginem. Znači, sam nemoj da poginem. Opa, i jao, Impe. Impe, jel još nestaju? Ne nestaju više blokovi, aman. Ali dalje lava, hajmo mi pobjeći odavde, ovo selo uništa. Ajmo, brate moj, ajmo, ali kako, valja se izvući odavde, ljudi moji. Znači, moramo taktiku, uštipak, šuti, majmune, šuti. Kako dođe davamo uštipak? Ma, Jesse, ne vidim te jeboga ti, aha, eto. Idemo ovamo, evo, tamo možeš kakati. Ajde, nemoj, molim te, parkura, Impe. Aj, eto, eto, ti ćeš, ti ako pogniješ, izgubio si pare. Oj, ovo je bilo na muda, što bi se reklo. Blokove ja nemam, hajde. Ne, nemam ni ja blokova, Impe. Čekaj, moram uzeti blokova. Aj pola, i jo ne, ode ti. Ode, zapalit ćemo se, Impe. Idemo sad, ovamo, opala. Impe, novi haos kreće za sekund, gotov si ti. Oj, oj ne, oj ljudi moji. Bježi, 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 bježi vamo, na otvoreno, Impe. Aj, poginu ti čonadine, brate. Čekaj, jel to ti još živ? Vi materi, kako se držiš, bo? Čekaj, ljudi moji, ne znam da li čujete Impeta, a da li čujete možda imena od ovih grmljavina, pošto je meni Minecraft preglasan. Sve u svemu, imali smo sreći da me Grom nije ubio, razumiješ? Šta ti je bilo? Suho. Što ti je budaletno jedna? Ej, čuje mi mačku negdje, gdje je mačka? Gdje čuješ mačku? A, evo mac. Jeeee, vidi maci! Ljudi, pišite ime za mačku dole u komentarima, ne diraj mačku, majmune jedan da te ja ne bi ubio.
Šta je? Sekundi je nova katastrofa, tak da dođi, prat me, moramo da pobjegnemo. Slušaj. Ja mislim da je pametnije sad bilo da mi odemo u vodu, a? Pa ja to kontam, jel barem ovdje da budemo blizu vode. Pazi ovo, znači, pazi, zamisli. Ako bude neka katastrofa, sam skoči. Pa hoću, sam čekaj da vidimo šta... Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova. Nećemo pjevat, ljudi moji, vidite da nisam normalan. Drva treba, mi smo budale, ja tebi da kažem. Pa šta bolaš, to nismo se obezbijedili što se tiče blokova, nismo se obezbijedili što se tiče sto nekih stvari, tako da... Evo, brat, ti da naprave crafting table, eto pa sad jedi govna. Mo ti smen pojeo već majmune jedan, znači ajmo laganini. Šta si to napravio? Šta si mi napravio to? Daj vam. Daj vam, pa jes men napravio ili sem napravio? Ne bi napravio, šta će tebi konj na jedan. Ja imam mače, a tebe mogu kako. Aj, nemoj. Marš majmune, ljudi, lajkujte video ukoliko niste, lupte subscribe, zaprate me na Instagramu i tako dalje i tako bolje. Vrijeme da vidimo koja će da bude sljedeća katastrofa. Šta je majmune? Pa evo, ajde. Nemoj. Pa šta ti je? Oj, malo si zalagu. Impe. Nedar dimenzija. Oj, vidi ovo. Pa nije ni čudo što si ti men zalago, ljudi moji, pogledajte ovo. Au. Impe, pogledaj more vamo. Vidi ovo. Aj, vidi je to ovo lijepo. Čekaj, nemoj se pomjerat previše. Ne pomjeram se, bojim se jer laguje sve da neću poginuti. Au, ljudi moji. Šta kažeš? Hajmo mi je rekao, pobjeću dade, šta misliš? Pa ne znam, brate moj, ne bilo loše. Znači, ne bilo loše da stu... Opa! Impe! Impe, ja mislim... Impe, ja mislim da smo mi na e-baus. Evo ima opcija, šut. Idiješ ti za mnom, Idem, šut! Ajde, trč! Nemoj me udarat međedno jedna, znači, ako te udari nogu, uglavnom neviš ti biti dobro majmune jedan. Uglavnom, ljudi. Pa, tebe međede jedan, uglavnom, nemoj... E, vidit ćeš za ovo. Dva i pol srca, Impe. Dva i pol srca, sada sam umro tu ti bilo. Prpa u guzci, konjina jedna. Oj, govno, jedna sreća, pa izgleda difficulty peaceful iz nekog razloga, ali sve u svemu dobro je, razumiješ, znači ne treba nam hrana, što je odlična stvar. Bješ sad iz ove nedarne mjeze da su me i ne zaginuli, samo ti bješ. Bježim ja, nemoj molim te, nemoj me udarat, znaš koliko je retardi, nemoj, ako te udarim, sljedeći put te ubijam. Dobro, ljudi, znači da vidimo šta će... Šta je? Šta je ovo? Oj, meteor neki, Impe. Ne pomjeraj se, Impe, na sreću idemo. Evo, na sreću, znači bojca smo tu, a kada pogine, poput će i drugi. Nemoj, molim te, znači ja se ne mrdam, ljudi moji, kao što vidite, ruke su tu. Dobro je, preživio sam. Ja postavio blokove, odlično. Hvala, Impe. Impe, marš konjino, ajde dole, silas. Silas, dole. Imaš ti možda pikex? Napravit ću, evo sad. Aj, napravim. Napravi pikex, dolaz dole, znači ljudi moji, imam taktiku kako da preživimo obojica, Impe. Jesi čuo? Obojica da preživimo, sad ćeš da vidiš, brate moj, znači samo se zakopamo u zemlju i to je to. Ljudi moji, ne znam što da vam kažem, ali meni i ovaj, to jest ovi katastrofe su mi prezanimljive. Bravo, majmune. Dobro je. Ajmo, Impe, hoćemo kopat samo dole. Samo dole, evo, 3 sekunde da imamo kopati, cel katastrofa. Ajde, da vidimo, ne da nam se šonati. Ne, gotovo, ja sad ako ne poginim, gotovo. Vodaj, konjno. Čekaj, ljudi moji, pogledajte šta je se desilo sa ovog našeg svijeta. Impe. Nema odat. Evo ga, padam. Ja padam i pao sam u vodu. Znači, ne da nam se šone da idemo dole, ne da, ali hajmo. Pa šta da se radi, ne vezi, čekaj, ba Impe, ovo je od Boga znak, ne idi tamo. Dođi ovamo gdje sam ja, znači, dođi, kako sada ti, jel me vidiš? Super, dođi ovamo. Slušaj, Impadine, pokušat ćemo da preživimo još jednu prirodnu katastrofu. Možda i dvije i onda ćemo da vidimo. Znači, ako niko ne umri, snimit ćemo i treći video, to jeste treću epizodu. Kogod nije gledao kod Impeta ovaj video prirodni katastrofa, neka pogleda. Snimio je prije možda jedno 7 dana, ovo je faktički drugi dio. Tako da ono sve u svemu, Impadine, polako, znaš gdje ideš. 1-0. Kriper, imao za kripera, što ne? Gdje su kriperu? Pa nema ih. Pa gdje će ih biti? Ja ih ne vidim, stvarno ih ne vidim. Znači izgleda da smo ovdje preživili. Lažu kada kažu, razumijete? Mi malo već lupam, znači prebacite me. Zato što nije mrak,
kontaš da je mrak, ja. Onda bi stvarno bila invazija kripera, ja, i... Pa možda majmune jedan, ja, uglavnom... Ja, neprirodna katastrofa, idemo da vidimo šta će nam se desiti. Pa ja se nadam iskreno da ćeš ti da pogineš. Šta si rekao? Evo cvijet. Bioš bo pederčino jedna, mrš! Marš od mene! Još 25! Impe, slušaj, ajmo stati ovdje na čošak, pa šta se desi, desi. Znači ne pomjeraj se, ne stan ti tamo, evo, aj ti stan tu, ja ću ovdje. Aj ja ovdje ti ću, nemoj se pomjerat, nemoj se pomjerat. Ovdje da, znači vrijeme, gdje? Aha, tu, nemoj da se pomjeruj, Impe, sam da znaš. Evo ne pomjeram se. Nešto mi sumljivo. 7. Nešto mi sumljivo. 5. Ok, da vidimo ljudi. Ja. Oj, vidi ovo. Oh. Oh, brate moj, šta radi, pa nisam ja vesla s isom majmune jedan. O, budalije, čeka, Impe. Šta Impe, bilo? To je to, znači ovo bi značilo da... Jaj, ne, da smo preživli, znači da smo preživli. Samo sekunda, dođe ovamo, molim te. Gdje ću? Dođe ovamo. Aj! Vič ti, aj, aj, to je jedan, to. Nije fair! Šone je pobjedio, Impe gubi pare. Ljudi moji, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impe taj i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!